Na YouTube sam video neke klovnove koji kradu ljudima fidget spinere, novac i silver play buttone. I šalju im neke poruke koje ljudi se paše bukvalno od njih, beže od njih. Ja sam sad odlučio da ću da tražim tog klovna. Tražit ću ga na jezivim mestima i napuštenim mestima. Tražit ću ga po danu jer se plašim noću da ga tražim. I možemo krenuti u potragu. Ljudi, stigao sam do ovog mesta. Odavde pa nadalje ljudi se plaše da idu, zato što su čuli neke horor ili strašne priče o ovom mestu. Gore postoji jedan napušten objekat i tamo ćemo potražiti klovna. Na ovom mestu nema ništa. Bez veze sam ovde dolazio. Svi su pričali kao ovo je puno duhova, ova šta je zgrada već i tako nešto. Puna, klovna, u stvari nije. Nema ništa. Ja? Joj, bežim ja. Bolje da bežim. Eno ga. Ljudi, ova ubica stvarno postoji.
ne mogu sad da snimam, moram da bežim. Dobro je što on ne izlazi po danu, nego samo noću. Vratio se u svoju onu napuštenu zgradu. I to je to. Ćao. Uspeo sam da mu pobegnem. Ovde stvarno postoji plovan. Ovde nikad više neću da dolazim, nikad. No!